Dobar tajming, Jean. Mislila sam da vam treba pomoć. Zašto se tlo trese? Mora da se šališ. Trčite! Ready in the skills to devour. I came to battle. Who wanna battle? Spin it. Now forbid in the battle. Yeah, make it watch, watch. Make it watch, watch, watch. I came to wreck you. Show I'm marching out. Steps are turning up. Podzemlje. Wow! Ja kažem. Prvi put ste u velikom gradu, momci. Ne mogu da verujem da smo došli u Axie Town da bismo videli nečiju baku. Ona nije nečija baka, Bren. Ona je... Ko je ona, Jean? Ne znam tačno. Eto, oliva poverenje. Nisam završila. Sve što znam je da znam tipa koji zna tipa koji zna gospođu koja bi trebala da zna sve o svima. Živi u Axie Townu i ime joj je Baka Budućnost. A da li zna i što Chaseovom ocu? Na nama je da to otkrijemo. Pitam se, zna li Baka Budućnost šta sada mislimo i želodac? Ma daj, Bren, moramo ostati usresređeni i... O, kako ovo dobro miriše. Pitam se, da li... Obojica ste beznadežni. Čujete? Nema nade za vas. Molim vas, stvar. Stvarno ćete pojesti te hot dogove sa lukom? Gledaj me. Ne, stvarno, gledaj me. Ovo je neverovatno. Potpuno... ludo. Sljedeći put bi trebalo da uzmemo sa čilijem. Bren, mislim da je sljedeći put sada. Molim od vas sa čilijem. Ko živi na brdu? Brda su glupa. Vas dvojca stvarno treba da idete u teretanu. Kladim se da je Baka Budućnosti u boljoj formi od vas. Ovo je Baka Budućnost. Čoveče, Chase, nema šanse da je ona u boljoj formi od nas. Možda više ne čujem, ali verujte mi, imam odličan sluh. Uđite. Bako Budućnosti, pa... čuli smo da znate neke stvari. Došao si ovdje da pitaš za svog oca, Jared Yasuna. Kako ste... Znam tvog oca. Stvarno? Naravno. Prijatelji smo godinama. Kako je Jaredi? On... nestao je. Pokušavam da ga nađem. O, pa moram da ti pomognem. Chase, reci mi, kada je tačno tvoj otac nestao? Sećaš li se gde je bio? Šta je radio? Pa bako, zbog toga smo ovde. Mislili smo da možeš da nam pomogneš. Naravno, da razmislim. Samo polako, bako. Ali ne previše. Hoćeš li dopustiti da se koncentriše? Poslednje što je rekao je da ide u podzemlje zbog svog istraživanja. Tražio je čoveka po imenu gospodin Blake. To ne zvuči dobro. Znaš li šta zvuči dobro? Tvoje usne, kako se ne miču. Žao mi je, bako. Oni to rade. Često. Govorili ste nam o podzemlju? To je mesto zla, dete moje. Upozorila sam tvoga oca. Žao mi je što me nije poslušao. Sada je sve na tebi. Moraš ići i moraš pronaći svog oca. Ali upamti.
put kojim se krećeš je vrlo opasan. Izvoli adresu i moj talisman. Za sreću. Drži ga u sebe uvek. A sad idi, budi oprezan i javi mi se čim pronađeš oca. Taj kamen. Čoveče, u ovom trenutku ću uhvatiti svu sreću koju mogu da dobijem. Ha, ovo je ta adresa. Imam osjećaj kao da se nalazim u horror filmu. Meni to odgovara. Pametne i drske ženske poput mene uvek prežive u tim filmovima. A plaštici s naočarima? Ne baš, žao mi je, Bren. U redu vas dvoje, više gurajte, a manje pričajte. Recite mi da sam lud, ali nešto mi govori da ovo mora biti podzemlje. Fuj, kakav je to miris? Nisam ja, barem... ne ovog puta. Vrati se! Vi, vas tri deteta, ne pripadate ovde. Brišite! Okej! Okay. Ne! Treba nam gospodin Black. Ovde nema nikakvog gospodina Blacka. Baka budućnosti nas je poslala. Unutra. Ljudi? Šta je on to pozvao? Monsuna? Mislim da jeste. A zašto je bio tako opak i strašan? Poput nekog vanzemaljca? I zašto je pokušao da nas pojede? Zašto svi imaju crvene monsune? Šta ovo uopšte znači? Gledajte, stižu nevolje. Hej, koliko puta moram reći vama huliganima da se jezgra dostavlja i od pozadi i da niste ponovo povisili cenu? Ništa ne dostavljamo. Tražimo gospodina Blacka. Mora da ti je srećan dan, dete, jer upravo gledaš u gospodina Blacka. O, shvatam. Zovu vas gospodin Black zbog vaših loših zuba. Meni govoriš? Zar ti nisam rekao da me konsultuješ pre nego što progovoriš? Gospodine Black, baka budućnost mi je rekla da mi možete pomoći u pronalaženju oca. Pomaže mnogim ljudima, mali. Moj posao je pomaganje ljudima, ali postoji jedan problem. Ovo mesto je samo za članove. Pogledaj unaokolo. Moji članovi su mi dokazali da imaju ono što je potrebno za vođenje ovog kluba. Kada bih ti pomogao da nađeš Džeredija, prekršio bih sopstvena pravila. Poznat sam po kršenju stvari, ali ne i svojih pravila. Čekajte malo. Kako ste znali da ime njegovog oca Džeredi? Šš, nisi ni čula? On krši stvari. Pretpostavljam da i zna stvari. Šali se, mali. Pa ti si isti Ćale. Pljunuta slika i prilika. Znači da je moj otac bio ovdje. U redu, gospodine Black, dokazat ću vam da imam ono što je potrebno da bih bio član kluba. Gde trebam da se upišem? Eno tamo. U čemu je fora? Fora je da moraš da pobediš. Jer ako izgubiš, ja dobijam tvog monsuna. Čekajte malo. Čega se bojiš? Zar nisi rekao da imaš ono što je potrebno? Plus... ako pobediš, dobit ćeš malo te monsunske čarolije. Esencija monsuna vredi kao čisto zlato. I vi ćete mi reći sve što treba da znam o mom ocu, zar ne? Kada pobediš, nacrtaću ti mapu koja će te odvesti do njega. Okej, pristajem.
Chase, jesi li poludeo? Loki je poslednja veza sa tvojim ocem. Preopasno je. Ginny u pravu. Jesam li ja to upravo rekao na glas? Ja ću učiniti to. Ja i Quick Force to možemo. Nema problema. Nadam se. Hajde, Bren! Možeš ti to! Ako nosiš sreću, pravo je vreme da prorodiš. O, Chase, moj talisman nikada nije izneverio mene. Pripremi se, Quick Force, ovo bi moglo biti ružno. Quick Force, kreni! Spike Lash, kreni! Počnemo. Moja kuća, moja pravila. Šta? Šta se upravo dogodilo? Quick Force, šta mi je u redu? Quick Force, blok! Spike Lash, oštre kanđe! Dođavola! Quick Force, makni se odatle! Quick Force, ustani! O ne, Quick Force! Ovo je loše, Quick Force, vrati se! Jesi li dobro, Bi? Žao mi je, ja... Nisi ti kriv. Black je varao. Ne znam kako, ali znam da je varao. Cijelo ovo mesto je pokvarano. Verujem da imaš nešto što pripada meni. Ne, čekajte. Boriću se protiv vas, sad, sve ili ništa. Vaša pravila. Šta kažete? Savršeno. Zaključi dogovor, odmah. U redu, mali, može. Chase, ne možeš pobediti. Neću ti dati. Ali ja znam šta ću. Veruj mi. Okej, Black, promena plana. Ja ću te srediti. Ha? Bez Monsuna. Samo ti i ja. Hej, idi da se igraš sa nekim tvoje veličine, malecka. Prestani da gubiš vreme sa njom i osiguraj mi ono što želim. O, i pre nego što te osramotim pred svim tvojim prijateljima, da razjasnimo nešto. Kada te budem pobedila, zadržat ćemo Brenovog Monsuna. A ja ću dobiti tvoju staklenu bočicu čarolije Monsuna. A kada izgubiš, šta ja dobijam? Neka bude dobro. Ostaću ovde i radit ću za tebe, u tvojoj maloj tamnici. Koliko god bude što želeo. Dogovoreno! Desnice, levice, uništite je! Sada je ovo moje. Ha? Udalo! Prestani da trošiš moje vreme! Sama ću se pobrinuti za ovo. Vreme je da uništim te klince. Dobar tajming, Jim. I mislila sam da vam treba pomoć. A, zašto se tlo trese? A? Ma, mora da se šališ! Trčite! Baš kad sam mislio da stvari ne mogu biti gore.
Ja sam znao da mogu! Hvala što si to podijelio s nama, gospodine pozitivni! Pobeći! Vidite, izlaz! Sjajno, Bren, a sad idemo odavde! Obećao si mi borbu, pa sam došao po nju! Log! Kreni! Quick Force! Kreni! Lok, zaustavi ga. Opozovi ga, opozovi ga! Ne, dok mi ne kažeš sve što znaš o mom ocu. Ništa ja ne znam, ali... Lok? Ne, čekaj, čekaj! Tvoj čale je bio u podzemlju. Pojavio se postavljajući mnogo pitanja o mojim jezgrima. Zanimalo ga je odakle sam ih dobio, ko ih je napravio. Sve ga je zanimalo. Rekao sam mu istinu, ništa ne znam. Ljudi, ljudi, budalo! U pomoć! Lok, vrati se! Predlažem da idemo odavde, i to brzo. Doživeo si poraz od najobičnije dece! Jesam li te tako učila? Ne, majko. Žao mi je, majko. Neće se ponoviti. Sve si upropastio, bezvredan si! Zašto i dalje stojiš ovde? Idi! Majka mora da razmišlja. Vidi, vidi, vidi. Ko to ima svog novog monsuna? Vidi ti to. Predivan je, zar ne?
Nazvala bi ga Charger. Mislim, da li ste vidjeli kako je zaustavio voz? Savršen je. Charger. Jean, kako si znala da su jezgra već jednom bila napunjena? Nisam, dok nisam stavila esenciju monsuna. Tvoj tata ih je sve napunio, Chase. Životinjska DNK, hemijski elementi, sve! Najnovije vesti. Storm je dao izjavu o današnjim viđenjima čudovišta. Kažu da to nije bilo ništa više od svetla i dima nastalog u eksploziji metana u Axis Townu. Izgleda da čudovišta ne postoje. Stanje u saobraćaju je... Storm!